tokom prethodnih nekoliko meseci veliki broj zahteva, odnosno molbi naših sugrađana, sportista, stiglo je na adresu mesne zajednice i opštine Šid i mesna zajednica i opština Šid izašli su susret našim sportskim udruženjima i rekreativcima, izvršili su rekonstrukciju ove tri staze, koja od kada je napravljena nije u nju ulagano, tako da na opšte zadovoljstvo svih naših sugrađana izvršili smo rekonstrukciju u dužini od 555 metara, koliko je dugačka staza. Ostalo je da se uradi još nekih stotinak metara. Nadam se na opšte zadovoljstvo naših sugrađana da će ovim biti poboljšani uslovi za sportske rekreativce, za sportiste koji svakako i leti i zimi održavaju ovde svoje pripreme. I nadam se da će građani biti zadovoljni što smo izašli u susret i rekonstruisali ovu stazu, ali takođe ovim putem mesna zajednica će nastaviti sa svojim radovima, ostatak materijala će biti utrošen na obnovu, odnosno popunjavanje bankina kako bi pospešili bezbednost saobraćaja u pojedinim ulicama u našem gradu, pre svega na ulici Miloša Obilića, Slavka Merdanovića i Trga Republike, gde zbog velike koncentracije saobraćaja su se stvorile rupe koje ugrožavaju samu bezbednost i takođe na molbu naših sugrađana mesna zajednica je izašla u susret i u saradnji sa lokalnom samoupravom izvršit će popunjavanje ovih bankina. Ovim putem takođe želim da se zahvalim našim sportskim udruženjima koji su u subotu izašli u susret i organizovali jednu radnu akciju, fudbaleri, rukometaši, biciklisti, i pomogli da, eto, da ova staza dobije jedan novi sjaj, novi izgled. Nadam se da njihovo zadovoljstvo, za sada su utisci, odnosno prvi komentari, pozitivni, nadam se će tako ostati i trudit ćemo se, eto, da izlazimo kao mesna zajednica i lokalna samouprava u susret svim našim sugrađanima koliko je to u našoj mogućnosti, odnosno nadležnosti.